Onaj koji govori o ćutanju i onima koji ćute. Onaj koji ćuti možda više kaže nego onaj što ne zatvara usta. Nikad ne pomislim da je ćutolog glup i da nema šta da kaže. Jer glupi ljudi uvijek imaju šta da kažu. Sokratovski rečeno, svest o neznanju može biti razlog ćutnje. Ta ista svest rangira pomenuto neznanje na viši stupanj znanja. Ćutolog je osoba koja zna da sluša, a znati slušati je znak da se poštuje sagovornik. Onaj koji zna da sluša je osoba koja voli da uči. Učiti od drugih ljudi je oda životu, ne samo sopstvenom, već životu uopšte. Život drugih vredan je, ne samo zbog drugog, već zbog samog života, jer život se manifestuje kroz razne životne priče. Upoznajući se sa njima, upoznajemo sam život, njegovu suštinu. Onaj koji ćuti dok drugi pričaju, analizira u svojoj ćutnji i drugi i sebe. Upoznaje sebe, svoje ja. Naročito kada je on u opozitu od sagovornikovog, tog nekog, ne ja. Ćutanjem se vrednuje i sama tema razgovora. U slučaju kada sagovornik nije vredan slušanja i verbalne komunikacije, najbolje je ćutati. Još bolje otići, nestati. Ostaviti govornika u svojoj zanesenosti. Tada je čak i dozvoljeno ostaviti utisak uobraženosti ili pak udarenosti. Silencium est abstractio. U ćutanju se odvaja bitno od nebitno. Ćutolog je onaj koji promišlja, mudruje. U ćutanju je božansko. U tišini, samoći. Masa, gomila je laž. Filozof Kjerkegor smatra da se autentična, slobodna egzistencija rađa u tišini. Za mene je tišina uzvišena. U njoj se rađa i razvija lepota. Silencium est excelencia. Jedini medij u kome obitava lepota i božansko, a da nije tišina, je muzika. Jedina buka koja ćuti više od svake tišine je muzika. Sa muzikom sve zamre, čitav ovozemaljski svet se ugasi i tiša nestane. Muzika je ćutnja svega suvišnog. Ćutolog voli tišinu. U njoj on vodi razgovor sa sobom i u sebi. Ćutolog je unutrašnji tip čoveka. On je putnik avanturista koji putuje u dubinu.